Ovo će da bude neka svojevrsna čestitka od mene za novu godinu, jer ja to ne slavim, vidim da se vi ložite na to, pa ono kao. Stvarno, od sveg srca vam želim u sledećoj godini, da Bog da vam Neša Galija pokazao kako prstima šapuće, dok vam ne spadao sa usta kez Bekija Bekića, i za Boga, molim vas, neka neko kaže Bajagi, Bajazi, kako god da se kaže, ko je gužva postelju i neka mu neko skrene pažnju da promeni ovog dobavlja. Znate već na što mislim, nije ni bitno, ono maslina je oliva, mene sunce poliva, ne može, da. Dobro, skrećem sa tebe, nije ni bitno. Sve o svemu, želeo bi svima da se zahvalim što pratite i ovaj moj vlog, u stvari ove moje beljezgarije, ove pjesmice i recitacije, da, kad smo kod pjesmica, poslušajte i taj moj neki fit na Godovoj traci, Godot featuring Lesta Đani, Pali Anđeli, bilo bi okej da ono presluša, ako nije preslušao, preslušajte moje recitacije, imamo pjesmice, imamo recitacije, sve imamo. I čitajte Gospel of Lesta Đani, ko ne zna o čemu je reč, neka ukuca u Google, pa ono, nek se edukuje malo. I iznad svega bih želeo još jednom da apelujem na vas da se priključite akciji, podrži i da napokon uspemo da se izborimo da se usvoji Tijanin zakon. Toliko od mene. To bi valjda bilo to. Nadajmo se da neću imati još šta pametnije da kažem posle.